Evo sad, ti kao najmlađi ovdje. Da. Ko vlada? Pa Ko je onaj očigledno ko drži- neki čika iz senke, ja bih tako Ko rekla. drži ovdje život i smrt? Ko Gospodari odlučuje o novca. svemu tome? Ja mislim da smo svi mi akteri na jednoj pozornici i da se akteri menjaju, a da pozornica ostaje ista. Da je režiser glavni, a da svi ostali glume i pridržavaju se toga što moraju. Ne volim, ja često kažem, i možda to nije, ja kažem pohvalno, ali ja ne volim autoritete i ja sam pobegla u Hroniku zato što ja ne želim da se bavim politikom, iako sam završila političke nauke, iako sam završila i master na A političkim za Crna naukama. hronika nije politika? Ali Crna hronika me Iz tera ovoga što da možemo da- istražujem za razliku od politike. Vi političke događaje i izbivanja možda možete predvideti, ali u hronici je jako teško predvideti šta će se dogoditi i možda čija će glava pasti i na koji način će neko izvršiti određeno krivično delo.